Poštovani gledalci, dobro jutro. Gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Žiković, danas je 1. mart, a muzičkim spotom ćemo i najaviti naše sledeće goste. Hajde da vidimo o kome je reč. Snuo je zadnji čas, hajmo, ajde svi u glas, ajde, gotov je. Nabujao sad je šljam, dece će nas biti plan, ajde, gotov je. Sutra može biti kasno sve. Pristola ove naše dane, gotovo je diktatore, vreme je da svane, pod sramotom živeće naša pokoljenja, zato mora diktatore narod da te menja, ne možemo svi ići preko grane, mora neko diktatore na put da ti stane, ja pred tobom diktatore ne želim da bežim, padali su mnogi, pašće i tvoj režim, prodaješ nas diktatore kao gazda roba, kao da je kameno, a ne zlatno doba, ne slušam te diktatore, jer nisam tvoj god, neću sendiš tvoj da jedem, ješ ću basuj tvoj. Snuo je zadnji čas, ajmo, ajde svi u glas, ajde, gotov je. Nabujao sad je šljam, dece će nas biti plan, ajde, gotov je. Sutra može biti kasno sve. Znači duše sebe, zovu patriote. Prodali ste celu zemlju bez malo sramote. Stikao si sto za jedno, sad se mirno spava. Čestitamo diktatore, nazvan ko ga lava. Nismo vi figure, pa da igra šak. Podiže se narod, nema više strah. Vidim da nas prebrojavaš po kvadratnom metru. Bolje preboj svoje kvadrate u centru. Ja sam jedan diktatore od 5 miliona. Svakog dana sve veća je ta naša kolona. Dignite se radnici, dignite se đaci, dignite se pezdusi, studenti seljaci. Još će malo prolaziti napredne ti fraze. Brže, jače, bolje, stići ćeš da laze. Sutra može biti kasno sve. Muzičkim spotom smo i najavili gosta. Reč je o pokretu Ujedinjenih fantoma. O kakvom pokretu je reč? Reći će nam oni kako su sebe opisali. Reč je o studentsko-radničko-građanskom pokretu koji služi za razmrdavanje apatičnih ljudi u Srbiji. Tako je. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Ja bih dodao, znači, narodni pokret. Fantomke na našim glavama su simboličan paradoks države u kojoj mi danas živimo i želimo što pre da ih skinemo i to ćemo raditi sigurno kada srušimo ovaj nakaradni režim. Fantomke su sinonim za ovu vlast već 7 godina i mi smo prosto bili prinuđeni da stavimo ove fantomke na naše glave i to smo uradili na dan inauguracije sadašnjeg predsednika Aleksandra Vučića i u tom trenutku smo i lansirali naš prvi hit Druže Ave. Inače, nemate problem da se predstavite? Nemamo problem. Ja sam Milan Pernat, Minje me svi zovu. Da.
Ja sam Miljan Čičić, Milan Pernante je diplomirani saobraćajni inženjer, ja sam diplomirani ekonomist. Zrnjaninci smo inače. Dakle, niste neko ko nema zanimanje ili niste neko ko se to bavi, kako se kažem, bavi se iz hobija, je li? Odnosno, ovo jeste hobi, ali imate svoje regularne zanimanje. Moramo da kažemo da radite u javnim preduzećima. Da, radimo. Što je negde možda i neobično. Da, pa neobično jeste svakako, ali mi našim primjerom želimo da pokažemo da može da se radi ovako kako se radi, to jest mi idemo regularno svaki dan na posao, obavljamo naše radne zadatke i ono što nam je u opisu radnog mesta, a popodne to što mi radimo i što smo mi fantomi, to je naša privatna stvar. Znači, ne možemo svi da uđemo u Srpsku naprednu stranku i da botujemo za vreme radnog vremena, nego mora neko i u ovoj Srbiji da radi. A to su svakako fantomi. I to mi ćemo, znači, poruku građanima da nemaju čega da se plaše, pogotovo ne ovih današnjih, da kažem, vlastodržaca. To što mi radimo van radnog vremena, to njih ne treba da zanima ako mi u okviru naših radnih aktivnosti ispunjavamo. Šta mi radimo posle radnog vremena, to njih ne treba zanima. Tako da mi nemamo koga da se plašimo i mislim da i građani polako će shvatiti da, a mislim da ovim protestima je krenulo, da se oslobađaju straha. Da li ste imali probleme na poslu možda? Pa pritisci su konstantni, ali mi opet kažemo svako radi svoj posao, oni radi svoj posao, mi radimo svoj posao. Vi? Pa ja bi se nadovezao na njega i rekao da naš cilj nije samo da se sprdamo, već da šokantnim nastupima animiramo ljude u ovoj apatičnoj Srbiji. Muzika je nama samo alat, a suština je u političkim porukama koje su izuzetno jake i koje izazivaju onako kontraverzne reakcije kako vlasti, tako i onih ljudi koji su iz opozicije koje nas podržavaju. Dakle, vi niste samo muzička grupa, iako se bavite i muzikom. Tako je, tako je, tako je. Nismo samo muzička grupa, mi smo, kao što ste i rekli na početku, autentičan pokret, satiričan pokret, vlast protiv koje se mi borimo je skandalozna na dnevnom nivou i takvu vlast je izuzetno teško na satiričan način opisati. Znači, ne zna se da li je gora ova naša satira koju mi radimo po njih ili oni sami su po sebi skandalozni u svom ponašanju. Znate, kad neko otvara poštanske sandučiće, preseca vrpcu prilikom otvaranja septičke jame, šta tu može da se na satiričan način opiše? Znači, oni su satirični sami po sebi. Šta je to što PUF svih, odnosno koliko za dve godine postojanja, šta je to što ste sve uradili do sada i na koji način animirate ljude? Odnosno, vama se ljudi, koliko sam razumela, nisu priključili, već imate svoje fanove. Fanove, ali naravno oni nas zovu da se priključe po raznim gradovima. Ima negde su se i samo inicijalno napravili odbore pokreta Jedinstvenih fantoma, konkretno da kažem u Požegi, gde su ljudi na, da kažem, što je čudno danas, zovu, hoće da pomognu i u svakom smislu i finansijskom, kaže oni, čak su bili spremni, hoće da posade, ne znam, hektar kupusa, ovo ono, da prodaju, da bi nama posadili pare, da mi možemo da funkcionišemo na dnevnom nivou. Njima hvala na svemu tome, ima jako puno tih koji se, ali mi u ovom momentu, znači, samo smo protagonisti, nas dvojica ovog pokreta, sve do konačnog cilja, a to je da se sruši režim Aleksandra Vučića. Ono što smo uradili do sada jesu spotovi satirični, ovaj poslednji je malo ozbiljniji koji je namenjen baš za ove proteste. Radili smo klipove na društvenim mrežama, smo aktivni, ljudi nam pišu, ponavljam uvek, govore nam da mi njima razbijamo strah. Jedna gospođa, i to sam i rekao već i dosta puta, i često volim da je citiram, rekla da kako sam gledala vaš spot klipa, ja se više ne bojim Aleksandra Vučića, što nama, znači, imponuje i pokazuje da smo na pravom putu. I najvažnije ono što mi postojimo jeste da pokušamo da sprečimo odlazak mladih iz ove zemlje, što je jako veliki problem i mislim da ćemo u tome i uspeti, nadamo se u nekom
narednom periodu. A odakle ideja da se organizujete i šta vas je to, da kažem, inspirisalo da se uopšte tako oblačite, možda slučaj u Savamali ili... Pa, sve zajedno. Mi smo shvatili u jednom trenutku da ovaj klasičan način političkog delovanja u Srbiji ne daje adekvatne rezultate i u jednom određenom momentu smo se odlučili da pribegnemo satiri i ovakvom kontraverznom izgledu ne bili animirali naše sugrađane. Znate, kad mi kroz pesmu, kroz neki stih, kroz reakciju na društvenom mreži nešto kažemo u stihu i u nekoj satiri, to izaziva mnogo veću kontraverzu i reakciju publike nego to kad bismo mi izašli kao Miljan i Minja i pričali na nekom mitingu. To je glavna suština, a naravno i sve ove fantomske radnje koje su se dešavale u našoj zemlji u prethodnih 7 godina. Ja bi se samo nadovezao na mog kolegu, ne samo odlazak mladih, nego celokupne populacije Srbije će ostati bez svojih stanovnika. Za poslednjih 6 godina je Srbiju napustilo preko 600.000 ljudi. 90.000 ljudi su visoko obrazovani, 7.500 ljudi su doktori nauka. To su pravi pokazatelji uspešne vladavine ovog nakaradnog režima. Jasno. Izvolite. Ja samo kažem da ako se nastaje ovakav trend, sledeće godine planira, razmišlja da zemlju napusti preko 1.200.000 ljudi, što je jedan stravičan podatak. I ako se ne zaustavi ova propadanja ove zemlje i ne skine režim Aleksandra Vučića i ove nakaradne vlasti, mislim da ćemo kao zemlja izumreti. Vas ima na svakom protestu u Beogradu? Da, da, da. Pa mi smo redovni na protestima u Beogradu, znači svake subote smo tu, ali smo takođe uključeni i u obilaske naše prelepe Srbije, tako da evo danas konkretno idemo za Aranđelovac, prošle nedelje smo bili u Kikindi, pretprošle nedelje u Čačku, dobijamo pozive sa svih strana, imamo specifičnu neku ulogu gde animiramo naše sugrađane, širimo pozitivnu energiju, želimo da im vratimo osmeh na lice, su danas ljudi u Srbiji poprilično mračni i na dobrom smo putu da uspemo u našem specijalnom zadatku. I izvodite performanse. Tako je. Tako, izvodimo performanse i u stvari mi smo rešili da počnemo da zarađujemo na vladavini Aleksandra Vučića, tako da imamo paletu naših proizvoda. Eto, možemo da pokažemo našim gledaocima. Može, može. Evo, ovo je jedan od prvih proizvoda. Se vidi to? Vidi se, vidi se. To je novi WC papir buljke. To je napravljeno da gospodin Vučić lakše briše i cenzuriše. Ja sam tu i napisao kao dva stiha, svako večer oko 7:30, WC toalet, buljke ja sa sobom nosam, u to vreme mene stomak snađe, sa buljketom sve do bele lađe. Tako da, ako Dragan Vujošević može da zarađuje na našoj grbači, tako i mi možemo da zarađujemo na, neću da kažem sad čemu, ali... To je znači jedan proizvod koji ćemo da po celoj Srbiji, evo imamo i ovde. I zahvaljujemo se ono to da... To ovako izgleda, vidite, to je taj proizvod. I mislim da ne bi loše bilo da i građani osete taj feeling kako je kada se iskoristi ovaj WC papir za buljke, te inače kažu da je žuti buljke. Tako da tu je Aleksandar Vučić u pravu kad kaže i... građani koji budu kupili ovo. A kako proizvod je reč? Niste nam rekli da li je troslojni i četvoroslojni? Više slojni. Više slojni. To je mnogo slojni. To je mnogo slojni. Tako da, i kažem, žuti buljke. I koliko se dobije u upakovanju rolni? Pa evo ovdje ima... Zavisi od ko šta naruči. Znači, može manji paket, veći paket, može ovako jedan samo. Nama jako puno treba tog papira. Hoćete stići vi to da napravite toliko, da proizvedete? Pa, ćemo mi da još da navijamo da ovi ostanu na vlasti, da bi zaradili... Mi ćemo da postanemo milioneri. Da milioneri, mislim, da zaradimo nešto. To je znači jedan proizvod, možemo postaviti i taj drugi proizvod, ili ćete odmah da... Može i drugi, ali samo nemojte govoriti cene, oprostite, prosto ne možemo... Nećemo reći, nećemo reći cene, može i na rate, znači sindikalno da prodaja, tako je. Pa kako sad na protestima na rate?
Pa ostave oni svoje, mi nosimo mi sa sobom administrativne zabrane, oni to potpišu, daju jedan primerak, zadrže za sebe jedan primerak. Kao ovaj sa narodom, ovaj sporazum, tako i mi pravimo sporazum sa narodom, ali prodaju WC papira i tako da... I kažete, vi njima dođete nam još para. Tako je, i na poverenje, mi verujemo u građane Srbije i znači mi kad se s njima dogovorimo tu nema problema. Građanima mi verujemo, znači to je uglavnom pošten svet. Veruju oni nama, tako da... Primate čekove ili kartice? Sve primamo, sve primamo, sve primamo. Tako da, ovo je drugi proizvod. Ovo smo, to je sad već... Idemo malo u te medicinske svrhe. Ovo, znači, probleme za šuljke leči čepić buljke. To je najnoviji proizvod. Znate da u Srbiji svaki drugi građanin ima problema sa hemoroidima i onda smo hteli jedan ovakav proizvod da izbacimo. Isto kaže oko pola osam, a čepiće gura, brzo prođu šuljevi, kao i cenzura. Koristi se analno, a može i oralno, za čepiće buljke ništa nije moralno. To je uputstvo za korišćenje. To je uputstvo za korišćenje, a za pre i posle upotrebe treba se posavetovati sa vrhovnim farmaceutom. Svi znamo ko je vrhovni farmaceut, da on kaže te indikacije i sve. Tako da, eto, građani, ako imate probleme sa hemoroidima, jako brzo se leče ovi problemi. Jesu li vam se javljali neki građani, da li ovaj proizvod pomaže? Pa, tek smo sad izbacili, ali Aleksandar Vučić je taj koji nam je rekao da momentalno se nestaju problemi sa hemoroidima i onda to je bila neka kao i proba, tako da smo nakon te njegove sugestije smo mi plasirali sad ovaj novi proizvod. Ovo je inače, ova emisija je uvertira pred naš dolazak na državnu televiziju, gde bismo isto u udarnom terminu mogli da reklamiramo ove naše proizvode i time poboljšamo naše kućne budžete. A čekajte, da li ste snimili možda neke reklame? Pa snimamo mi konstantno reklame, samo neće da nas puštaju tu na državnoj televiziji, jedino u nekim specijalnim, u specijalnim smo pregovorima sa Buljketom oko plasiranja ovih naših proizvoda u udarnim terminima. Buljke je brand i mislim moramo da iskoristimo tu... Koji još proizvod imate na... Pa imamo još, pošto idemo po Srbiji svake nedelje, krenuli smo sa, vidite, ovo je sredstvo za protiv štetočina. To je zapravo za deratizaciju? Da, tako je tako. I sad mi, kad odemo u bilo koji grad, građani gde nam kažu gde treba da se poprska, mi idemo sa tim, sa tom prskalicom i prskamo. I šta kažu? Šta ste do sada sve isprskali? Znate šta kažu? Pite oni, a što, bili u Beogradu sad kad smo bili i kaže jedan, pa kaže, šta vi radite s tim prskalicom? Pa kažem, prskamo protiv naprednjaka. Pa kao, što prskate protiv naprednjaka kad ovde nema naprednjaka? Pa reku, sigurno da nema kad prskamo. Tako da, eto, to je bila jedno pitanje građana, a oni, znači, i Miljana je zvao iz Čačka jedan građanin gde mu je rekao od kako smo prskali da je sve manje i manje naprednjaka u Čačku, tako da idemo do konačno da ih ne možemo da se odazovemo na sve pozive, znači moramo da odmorimo te naše aparate, moraju i fantomi malo da se odmore, ali nadamo se da ćemo u skorije vreme obići cijelu našu zemlju, da će i ona će se sigurno problemi rešiti. Svakako ćete biti sada u subotu u Beogradu, kakav performans spremate? E sad to ne smemo da otkrijemo. Biće jako zanimljiv, biće u skladu sa najnovijim dešavanjima koja su bila, ajde, toliko možemo da otkrijemo na prošlim protestima i biće naš odgovor na to. Aha, mislite na radnike gradske čistoće? To vi mislite. Prepostavljam da je nešto vezano sa čišćenjem grada. Sad smo shvatili da ste vi jako inteligentna osoba, ali ajde ka ostane na to. Neka ostane, da. Ja, ajde ovako, sada da mi malo čujemo još jednu vašu pesmu, odnosno muzički spot, pa ćemo onda pričati o tome šta sve fantomi planiraju da rade u budući. Može? Može. Hajde da vidimo neki vaš spot sledeći.
Eto. E moj druže beogradski, sreli smo se mi na Savi, al te nismo prepoznali, zbog fantomke ti na glavi. Tamo neki Dimitrije sklonjene sa Slavije, eto on je živo dao da bi neko lovu prao. 1,8 miliona evra koštala fontana da nam stalno peva, al po sajtu Alibaba prošli smo mi skoro džaba, jer u svetu bolje zdanje košta skoro tri put manje. Dođite na kupanje u fontanu novu, neko pere noge, neko pere lovu. Posle trećeg dana curi na fontana, autoperionice izgubile su dnevnice. Igra rock'n'roll, fontana sa Slavije, prska oko sebe i kola i tramvaje. Igra rock'n'roll, fontana sa Slavije, za kupanje je bolja čak i od paralije. U srcu Beograda ulica nam znana, to je naša Skadarlija, ali raskopana. Kome kamen je zasmeto, Đura Jakšić gde se šeto, u grobu se satetura, stari Bojem Jakšić Ćura. Turski kamen što se dira, tamo gde su tri šešira, tebi ni to nije sveto, Đura Jakšić gde se šeto. Sa prozora beže deca, evo na Mercedes Benz, od obećanja gospodina, prošlo 4 godina. Po grudima on se busa, hoće mečka i karbusa, a firma iz Germanije prodaje nam šasije. Igra rock'n'roll, fontana sa Slavije, prska oko sebe i kola i tramvaje. Igra rock'n'roll, fontana sa Slavije, za kupanje je bolja čak i od paralije. Građanima trećeg doba jeftiniji put do groba, jer ko bude živ na mostu propašće mu 15%. Senior je tata, pokušaj da manta, preko ove fore da dobiješ izbore. Bežanija, Bežanija, opština nam najmilija, kako ovaj grad se vodi, Bežanija je u moži. Da li beže zbog vašeg grada ili beže zbog vinčinog snada, kako god sasvim je sve jedno, Beograde osjećaš se bedno. Igra rock'n'roll, fontana sa Slavije, prska oko sebe i kola i tramvaje. Igra rock'n'roll, fontana sa Slavije, za kupanje je bolja čak i od paralije. E moj druže beogradski, shvatio si nisi mali, građani ti poručuju, dosta bilo hajde pali. Građani ti poručuju, dosta bilo, hajde pali. Muzički spot Fontana sa Slavije nastao pre godinu dana. Malo možda više od godinu dana. Svakako u pesmi pevate, odnosno repujete o Slaviji. Tako je, pa to je jedan projekat Fontani, koji je bio za nas onako zanimljiv. I značajan za grad Beograd. Tako je, pazite, oni su uložili u tu fontanu ogroman novac. Sitne pare za naše, 1.800.000 evra. I to je, inače takva fontana možda i veća je 3 puta manja u Ukrajini, ali je kod nas... Takva fontana 3 puta je možda jeftinija, to hoćete da kažete. Da, 3 puta jeftinija. Ali mi smo ipak... Taj spot je u suštini... Goran Vesić i Siniša Mali u to vreme, oni rade na uštedi beogradskog budžeta, tako da su oni isto uradili još jeftinije nego što su oni, ali 3 put više. Ovaj spot, znači, koji je izazvao veliku pozornost kod javnosti, postoji jedna anegdota oko snimanja tog spota, pošto smo igrali tu, kao što ste videli, u spotu baš sa onim kišobranima i završamo sa tim snimanjem i odlazimo do obližnjeg parkinga, izlazi jedan mladić i pita, jeste vi fantomi, ovi pufovci, jer ako jesmo. Kaže, može fotografija, jesmo, može, kako ne može. I mi se slikali sa tim momkom,
taj momak je dobio disciplinsku meru, pošto je okačio tu fotografiju sa nama na svom Facebook profilu. Eto, to je jedna anegdota sa tog snimanja. Pošto je bio kao na radnom mestu. Bio je na radnom mestu. A radno mesto fantomi su jako opasni, inače. Koje ste još društvene probleme ili društvene događaje opisali u vašim pesmama? Pa, mi opisujemo Srbiju danas kakva ona zaista jeste i nazivamo je pravim rečima, ali u jednoj satiričnoj formi. Minje je inače napisao i knjigu o njegova Srbija, to je kolekcija likova koji danas vladaju Srbijom i koji su opisani na satiričan način. Tako da on ima večitu inspiraciju oko tih dešavanja. Ja pišem te tekstove. I Miljano radi malo odabir muzike i tako, mi nismo muzičari. Radim cenzure i tako, cenzuriše. On mene cenzuriše, pošto ja nekad mogu da bude malo i oštriji u tim tekstovima, tako da ja moram da prođem cenzuru, kao što i u Srbiji cenzura aktualna, tako i ja isto trpim cenzuru. Tako ne da je Bože dođe na vlast, on sutra bit će ozbiljna cenzura u Srbiji. Ste napisali knjigu? Da, napisao knjigu pre 2 godine. Njegova Srbija se zove. Tu sam opisao sve likove iz vladajuće koalicije. Ko se sve našao u knjizi? Pa našli su se svi. Svi? Svi protagonisti današnje političke scene. Čak sam možda i bio malo i vidovit, pa u tim nekim pesmama sam i nagoveštavao šta će se dogoditi. Dakle, znači, anticipirao sam događaje. Tako da, nažalost, zaboravili smo da donesemo ove knjige, ali za sledeće put ćemo doneti da poklonimo. Mislim, previše stvari smo danas doneli, ne znam kako bismo to spakovali sve u autu s kojim smo došli i nismo želeli da dobijemo previše EPP-a, jer će faktura na kraju ove emisije biti sigurno jako visoka. To ne sumnjajte. Rekli ste da i komentarišete i da pratite događaje i na dnevnom nivou i da uopšte nije problem da imate inspiracije. Tako je, pa zamislite sad u ovom vremenu da su živi Branislav Nušić, Rade Domanović, šta bi oni tek danas? Ja mislim da je pre 100 godina da je svest u Srbiji bila mnogo veća nego što je danas. Oni su inspirativni na dnevnom nivou, ali ja ne mogu da postignem. Znači, ne mogu da postavim šta sve imam u svojoj glavi, šta bi mogao sve da napišem. On inače nosi stalno blokče sa sobom i zapisuje šta... Kao Bata Stojković, ono u kotu tamo peva, imam svoj blokče i da mi ne pobegne misao, zapišem. Tako da ja ne želim da gospodina Vučića prvenstvo nešto izostavim, moram uvek da imam tu. Nismo njegovi najveći fanovi. I ako se obogatimo novim proizvodima... To je zahvaljujući. To je zahvaljujući Aleksandru Vučiću i našem Buljketu, koji je isto inspirativan. Ali koji je još lik iz, eto, koji je aktuelan, a koji je još tu negde vama inspirativan? Pa teško ih je izdvojiti. Da ne kažem komičan. Pa Vulin je onako nama onako zanimljiv jako, on je baš, on je, njemu smo pisali tekstove i pesme i svašta. Tako da on je baš onako inspirator, ali svi su inspirator. Znate možda neki stih ili... Neša Slina, pa Neša Stefanović, pa on je isto inspirativan. Ispriča je onu anegdotu za Aleksandra Vulina, može? Podsjeti me. Pa ono, kada se kupao sa... Da, pa bila ona, ne znam da li se sećate za Vulina, kad je on kao ministar odbrane hteo da žene, eto, da idu u vojsku. S obzirom da je on ministar odbrana, nije išao u vojsku i on se dosetio kako bi, a to mu je najveća želja bila, i sad se on dosetio kako bi mogao tu neku anomaliju svoju da izbegne i da našao način kako da on služi vojni rok time što je predložio da se žene aktiviraju i mobilišu u vojsku. Znate da je on nosio dugačku kosu kao omladinac, baba Julini u to vreme. I on se dosetio da na taj način pokuša kao, kad pusti kosu, ono kao žena da se ubaci i da osluži taj vojni rok, jer on kao muškarac nije, nažalost, bio sposoban.
Ne znamo što se, ne znamo zašto je odustao od svega toga, ali ono, ja mislim da je najviše odustao, znate vi kad ste u vojsci, eto mi smo bili u vojsci, nakon svih tih aktivnosti uvijek ima tuširanje i sve ostalo, verovatno se uplašio da ta tajna koju bi on, da bi se otkrila, verovatno je ta tajna i mala, tako da je on odustao od te ideje. Jasno. A inače, da ste vi na vlasti, da li biste se ponašali kao neki, recimo, u ovom trenutku, ne znam, gradonačelnici vladajuće koalicije u ovom trenutku? Aludirate na Brus. Pa recimo. Na Brus, tako. Da. Može, Pa da, gledali ste svi tu emisiju, videli ste, spomenuli ste i tu kako cvika struju, kako smo rekli malo pre, taj spot. Jako zanimljivo je bilo da u momentu kada se u Brusu, nećemo kažemo koje televiziji, gospođa koja je pričala... Marija Lukić. Marija Lukić koja je doživjela, evo pozdrav za Mariju Lukić, jednu hrabru ženu i Fantomić će dati podršku, ako treba ićemo i u Brus, vidjet ćemo posle ovih događaja, ako gospodin, kako smo rekli, Jutka, ne bude smenjen, mi ćemo ići, obećavamo i Mariji da ćemo napraviti jedan performans ispred gradske kuće u Brusu, gde ćemo ići da ismejemo gospodina Jutku, iako on nije za ismevanje, nego to je tragično šta oni rade. Ja vam tvrdim da nije to samo u Brusu, nego je to u mnogim lokalnim opštinima gde su na vlasti predstavnici Srpske napredne stranke i njihovih koalicijskih partnera, samo verovatno se ćuti i eto, Marija je bila hrabra žena pa je izašla i rekla šta je imalo svemu tome. Ja mislim da žena danas... Razlike su sigurno u nijansama, znači, ali oni su kao preslikani, znači, od opštine do opštine. To su inače, mi takve funkcionere imamo, izgubili smo dobre automehaničare, a dobili loše gradonačelnike, izgubili dobre vozače, a dobili loše ministre. Znači, ima tu još zanimanja. Ima. Ima raznoraznih zanimanja. Da, ima. Znači, to je onako, kako bih vam rekao, zamislite državu vi danas u koje su vam rešene najelementarnije stvari, tipa da idete u bolnicu samo sa zdravstvenom knjižicom i da vam ne treba nikakva veza da biste prešli kod lekara, da pijete vodu adekvatnog kvaliteta, a da taj direktor nije brat od strica nekog ministra, ili taj direktor bolnice nije stranački funkcioner. To su neke elementarne stvari za koje se ljudi zalažu. Vi ste danas dobili da su vam na vlasti, znači ti funkcioneri, znači onako jedni društveni mediokriteti i ljudi bez adekvatnog znanja, struke, koji su isplivali na površinu samo isključivo zahvaljujući liku i delu Aleksandra Vučića i glasovima koji taj čovek nosi. Znači, svi se kriju iza njega. Eto, misli, ko je glasao za Anu Brnabić na izborima? Znači, pa je ovlastio da ona bude premijer. Da li bi ona dobila te, mogla da bude premijer? Znači, svi se kriju, znači, od predsednika mesne zajednice, kućnog saveta do ministra, znači, svi su pod patronatom jednog čoveka i on je na sebe, da se razumemo, preuzeo veliku odgovornost, znači, da odgovara za svakog tog pojedinca, jer stoji iza tih ljudi. I prvenstveno ljudi, ovi protesti, jedan od razloga što su ljudi izašli, jeste to vređenje inteligencije, tih mediokriteta sa kupljenim diplomama. I kad dođemo vlast, evo mi obećavamo da ćemo mi oduzeti sve te lažne doktorate, a što kaže, oni nemaju čega se plaša. Ako mi uzmemo diplome, barem znanje im ne možemo da im oduzmemo. Tako da nemaju oni čega da se plaša. Građani su izašli na ulice kada se to nasilje koje svakodnevno čitamo, evo žao mi je što niste doneli i Informer, tabloid i tako, to je nam omiljena štampa. Da prelistavamo to. Znači, kada se nasilje sa tih naslovnica preselilo, znači, iz tih tabloida i sa televizijskih ekrana na ulice, svako može biti njihova meta, a kad su sve institucije taoci jednog čoveka, onda tu nema pravde. Nas su nazvali da smo silovatelji u jednom tom tabloidu. Zbog čega? Na naslovnoj strani. Pa jedna žena je bila napadnuta u Šapcu, oni su na naslovnoj strani stavili naše slike, ali je tekst bio
sasvim drugačiji u odnosu na to i oni kao oni su u potrazi za silovateljima naše slike. Pa kako ste u potrazi ako ste naše slike zbaciš zato što niste zakucali na naša vrata i eto, tu su silovatelji. Tako da svašta oni pokušavaju, ali nama kada oni to urade, oni još nam urade PR, pa tako da to nama dobro dođe, znaju, ali to su neprijatne situacije. Pa dobro, sada nije loše, možda da se nađete u nekim od tih tabloida, možda će vam skočiti prodaja vaših proizvoda. Da, moguće i to, moguće. Pa ste, mrtva je trka između... Ipak su to tiražni. Tako, ali mrtva je trka između ovog, na primjer, toalet papira i Informera. Znači, mi možemo Informer da koristimo u te svrhe. Tako da imamo dobru konkurenciju. Ja ne znam koliko se tiraža proda dnevno, ali... Kažu da je najprodavaniji list. Pa onda zamislite, onda je to nama... smo u problemu, zato što onda ćemo malo... To je konkurencija zapravo. Konkurencija, znači konkurencija, ali... Izborit ćemo se mi sa tom konkurencijom i to veoma brzo. Jasno. Pomenuli ste i premijerku, učestitali ste skorije na društvenoj mreži rođenje deteta. Da, svakako. I ona je naš isto fan i nju isto poštujemo. Pratite, je li tako? Da. Molimo fikuse, kako bih vam rekao, on ima jedan fikus, znači do plafona u svojoj kući i svaki dan kada ga pogleda pomisli na premijerku. Da. Naše vlade, to nije vlada, to je botanička bašta. Fikus do fikusa, tako da, ali drago nam je, znači mi nemamo, nama je drago što je Ana postala otac i što je dobila sina i želimo je naravno svu sreću, nadamo se kad mali odraste da će ga i voditi na utakmice i kao jedan otac koji treba svoje te neke... roditeljske aktivnosti da obavlja. Jasno. Pretpostavljam da ste i pratili kampanju Budućnost Srbije. Pa kampanja Budućnost Srbije je odgovor na proteste koji se dešavaju u Srbiji. To je više nego očigledan pokazatelj da je Aleksandar Vučić veoma nervozan ako ulazi u kampanju, a ne postoje razlozi za kampanju pre kampanje. Znači, Srbiji nije bitan vođa, bitan je delotvoran sistem koji je u službi građana. Nama ne treba novi Milošević, novi Vučić. Nama treba da postoji jedan sistem, jedno uređeno društvo, sudstvo, znači da su podeljene vlasti, izvršna, sudska i zakonodavna. Mi ne želimo da sjaše Kurta, uzješe Murta. Znači, ne želimo da živimo u jednoj normalnoj državi i ljudi se na ovim protestima bore za to da žive u normalnoj državi. To je ključna stvar. Znači, i tu nema odustajanja sad u ovom jako ovako specifičnom trenutku. To je ili ćemo se promeniti sad kao društvo, ili ćemo nestati uskoro, znači Srbija će ostati bez svog stanovništva i svi će se iseliti, znači, u neke zemlje. Tako da su fantomije, mi moramo da budemo iskreni prema građanima. Mi jesmo za jednu radikalizaciju ovih protesta. Mirnu radikalizaciju. Mirnu, naravno, ne mislim, znači mi smo, znači da se napravi jedna štih proba, blokada vlade, predsjedništva i svega ostaloga. Tako da, znači, mi moramo da prisilimo gospodina Aleksandra Vučića da... U ovakvim uslovima je nemoguće, znači, izaći na izbore. Znači, kad vi imate takvu medijsku blokadu i cenzuru gde ne može niko da se, ko nije u njihovom krugu pojavi na televiziji, to vam je jasan pokazatelj, znači, da vi ne možete ni da svoje neke političke programe, stavove zastupate na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Iz tog razloga je besmisleno ulaziti u takvu jednu političku borbu sa već unapred poznatim ishodom. Ali samo da se vratimo još na trenutak na kampanju Budućnost Srbije. Šta vam je do sada bio najbolji potez u toj kampanji? Možda obilazak škole nedeljom ili slikanje sa detetom u institutu za majke i dete? Simpatično, ta nedelja, on je otišao u nedelju da obiđe školarce. Pa ste cele nedelje, deca nisu išli u škole zbog gripa, ali tako? Jest, i raspust je bio produžen. U nedelju onda su došli u školu, mislim da je to bilo u Kruševcu. Ja kažem, možda su izbjegli gripu, ali nisu koleru izbjegli. Tako da, onaj obilazak u bolnici deteta, to je skandalozno. I sad pazite,
izjavu gospodina Vučića, baš sa mitinga u Kruševcu, kaže, mene napadaju zbog toga što u vreme gripa sam posetio bolesno dete, a oni pozivaju na proteste u vreme gripa. A on to kaže sa mitinga u Kruševcu. Sad zamislite, on kaže, vi pozivate na proteste... To je ništa drugo nego igra sa inteligencijom ljudi. Znači, vi kad svaki dan slušate tu količinu laži koju oni izreknu, to je nemoguće opisati. Znači, mi živimo u baronskoj državi. Baron Minhauser je za njih mala maca. Znači, baron uvek nešto fali. Baruta, olova, oružja. I on se stalno dobija na neke nekonvencionalne načine. Ali postoji bojazan ipak da se razbolite i da eventualno si prenesi vama neko grip na protestima, zar ne? Pa jeste, ali pašte, znate kako, to je koja je bolest, ono ne dođe na protest. Tako da, pa ne bojimo, mi smo takvi, mi se ne bojimo ničega. A ukoliko biste otišli da slušate šta predsjednik kaže, možda i tamo ima gripa? Mi bismo možda otišli, ali ne može nas puste, posle iz onog tora, videli ste onaj čovjek što je teo 50 minuta ranije da izađe. Ima neka posla, moram da ide. Lakše izaći iz Alcatraza nego sa mitinga gospodina Vučića. Tako da, ne znam sad. Ali nije problem, mi možemo da odemo i da vidimo, da čujemo o budućnosti Srbije gospodina Vučića. Da nam se to sprema. Tako je. Interesantno i... Javili su nam iz režije da imamo gledaoca na vezi, ukoliko je bio strpljiv i sačekao. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja? Nije. Halo? Halo, dobro jutro, u programu ste? Nema veze, pokušat ćemo kasnije. Pretpostavljam da ste omiljeni među građanima kada se pojavite na protestima, šta kažu? Pa, da vam kažem, znači mi onako baš izazivamo jednu pozitivnu reakciju kod građana i to, ajde, mogu da kažem, kod svih struktura, od dece, starijih ljudi, obrazovanja, prilaze, slikaju se, žele da razgovaraju sa nama, pričaju nam, žale nam se. Šta kažu? Pa na težak život, znači, ko je u Srbiji, a zato kažem, znači, mi smo tu da vratimo osmeh u ovom mračnom vremenu. Znači, svi su onako poprilično pod negativnom energijom koja nam se svakodnevno servira i želimo da izađemo iz tog začaranog kruga u kojoj nas je ova vlast vrlo perfidno ugurala sve. Čitate novine, pratite dnevnu štampu? Pa pratimo. I kako krenete? Krenete od sredine tu gde... Kad smo bili mlađi, krenuli smo od sporta, smo kretili, a sad krećemo od politike. Znači ipak krećete od prvih strana. Samo retke su danas novine da vi možete da pročitate, ajde da kažem, istinitu i pravu informaciju. Znači to je sve iz kuhinje sadašnje vlasti servirano i to što smo malo pre spominjali, te tabloide koji onako utiču na zdravlje ljudi, znači i ti reality programi koji se svakodnevno emituju na više televizijskih kuća u Srbiji i gde onako se na jedan skaradan način plasiraju ti jeftini programski sadržaj i truju naše građane Srbije. A da li se slažete sa tim što emiteri istih tih programa kažu pa postoji daljinski pa vi nemojte da gledate i brane se time da su upravo šerovi najveći i da su i tekako gledani reality programi? Pa nažalost, gledajte, čujem da je u Hrvatskoj, Makedoniji, da li su ukinuli ili se ukidaju. U Crnoj Gori. Ali nažalost, vidite vi danas mladi ljudi. Imaju uzore poput tih reality zvezda, te Kije i tako, mislim. To vam je najbolji pokazatelj stepena posrnuća ovog društva. I protesti jesu, znači da se vratimo nekim zdravim vrednostima, znači, a ne i ovom izvetopiranom sistemu u kojem se plasiraju ti jeftini programski sadržaj. Okej, mogu oni da budu, ali u prilagođeno vreme, ili mogu da budu to specijalno plaćeni kanali, pa onda ko hoće to da gleda, da gleda. Ne u udarnim terminima da vi omogućavate ljudima da se truju sa takvim sadržajima. A vi kažete prebacite, prebacimo prvi Vučić, prebacimo drugi Vučić, prebacimo treći Vučić, prebacimo Farma, ovde Parola. Dok mi dođemo do našeg kanala, prođe ta emisija koju smo možda hteli da gledamo TV Naša, mi dok dođemo do TV Naše, vi ste već i
završili program. Pa tako da, to je eto, problem. Jasno, a i ako ne gledate to na televiziji, svakako možete iste te sadržaje naći u tabloidima. Tako da ne možete poslati recimo dete po novine, po časopis i sve je šareno. Pa da, dobro, mi ne čitamo te tabloide. Mm-hmm. Znate kako jedan na kasi, to je vic ili anegdota, hoće da pazari na kasi, a na gospođa kaže, gospodine, mogu ja samo imam novine, kao da, kaže, može, kao koje novine, kaže Informa, a kao ne može. Tako da, zavisi ti koje novine, ali kad god odem u prodavnicu, stvarno vidim da je Informer, se svi vataju za Informeri, mm-hmm. onda mi je sve jasno, ali izborit ćemo se mi sa tim Informerima i... Gde idete u ovih dana? Gde se putujete? Pa, danas idemo za Aranđelovac, sutra smo u Beogradu, sledeći petak smo verovatno u Užicu, sredi tu Šid, Vršac. Što je u svom gradu isto. U svom gradu smo, da, u Zrenjaninu, četvrtkom se održavaju redovno protesti, tamo nismo fantomi, tamo smo Miljan i Minja, u svim ostalim gradovima gde smo gosti, tamo smo Miljan i Minja. Ali pretpostavljam da ste negde i najpopularniji upravo u svom gradu, a opet s druge strane ste i upoznati sa svim problemima koje grad Zrenjanin ima. Pa da, Zrenjanin deli sudbinu ostatka naših gradova Srbije. Nema tu, ja kažem, znači evo obilazim u Srbiju, velike razlike, znači između gradova, sve je to manje ili više isto, razlika je možda u nekim nijansama, znači oni su kao preslikani. I pokret Ujedinjenih fantoma je negde način da se ljudi probude, ali na onaj komičan način, da se opet vratimo na priču s početka. Pretpostavljam da spremate nešto novo, neki novu pesmu ili novu knjigu, pošto ima i novih likova, pretpostavljam za... Pa ima i novi. Spremit ćemo, mi smo dogovorili da ćemo spremiti jednu knjigu koju ćemo zajedno da napravimo. Puf će se zvati, to je... I tu ćemo, neće biti samo pesme, nego će biti kao jedan priručnik za mlade ljude koji hoće da se bave politikom i gde ćemo mi da iznesemo sva svoje iskustva, sve svoje poteškoće koje smo imali. Mi kažemo, ponavljamo, nismo muzičari, mi smo jedan satiričan pokret koji se na satiričan način bavi politikom, jer to je način gde mi, ko kad bi sad izašli na konferenciju za štampu i ispričali nešto, verovatno bez fantomke, verovatno to ne bi mnogo ljudi ni interesovalo, ali kad na ovaj način mi kroz pesmu, kroz klipove i tekstove naše, onda to je način da privučemo građane, da čuju šta mi to hoćemo. A hoćemo da skinemo Aleksandra Vučića, to nam je i ovaj nakarni režim. I da postanemo, ajde da kažem, normalno jedno društvo, znači u kojem može normalno da se živi, ono, da se normalno ide kod lekara, da se normalno plaćaju računi za struju, da funkcioneri se biraju po svojim kvalifikacijama, iskustvu, a ne po partijskoj pripadnosti ili po tome da li je neko nečiji brat, sestra ili tako dalje, kum. Znači... Evo, meni žao što nisam ponam, imamo inače, fantom imaju inače pasoš Evropske unije, tako da eto već nekih 10 godina, ali mi nismo napustili ovu zemlju. Znači, mi smo u Evropskoj uniji već odavno, znači, i tako da, ali mi našu zemlju nismo napustili. I verujemo da ovde mogu stvari da se promene i ja stalno kažem ljudima, znači odreknite se te filozofije, ćuti, trpi, može biti još gore. Ne, uzmite hrabrost, dostojanstvo i stvari u svoje ruke i vidjet ćete kako ćete se bolje osjećati. Ne želimo sutra kad dođe taj sudnji dan, jednog dana, ne želim da sebi kažem, ej, bio si takav i takav, loše ću se osjećati. Znači, jedan je život... Treba ga hrabro živeti, ne dopustiti da vas eksploatišu loši od vas. Vidite vi danas, to je najveći problem, Srbija je pretvorena u fizičku radnu snagu. Nama će stručnjaci da odlaze, postaćemo zemlja, već smo postali, zemlja fizičke radne snage. Jeftine radne snage i motača kablova. Tako, belosvetske barabe će ovde. Od onaka industrijski razvijena zemlja. Evo samo Zrenjanin je bio 80. godina treće plasirani grad po industrijskoj proizvodnju u bivšoj SFRJ.
danas u tom gradu ne postoji ni jedna ta firma, jer jako malo, možda na prstima jedne ruke da se izbroji firme koje su opstale, ono Liki Gigant, Servo Mihalj, znači to je skandalozo. Tu je 30.000 ljudi u jednom trenutku bilo zaposleno, a danas ja ne znam koliko Zrenjanin ima zaposlenih ljudi, znači katastrofa. Ima zaposlenih, ali ili zaposlenih u kao fizički radnici, da ih ono eksploatišu najstrašnije. E, mi se borimo protiv toga. A kakvu vodu pijete, s obzirom na to da smo slušali da ste imali problem sa vodom u Zrenjaninu? Da li rešite problem? Mi vodu ne pijemo uopšte, zrenjaninsku. Kod nas kaže jedan, kaže, prestali su piju vodu, postali su alkoholi, ne znam, ne kažem za nas, piju pivo samo. Pa su postali alkoholičari zato što je voda bila loša. Šalim se, naravno, voda je katastrofa. Katastrofa. Ja se iznenadim, recimo sad kad dođemo u neko mesto, recimo ili u Beograd, pa pijemo sad vodu tu iz česme. To je meni onako, jer sam još kao dete, od malih, znači nogu, mi pijemo isključivo kiselu i tu flaširanu vodu. I sada kao to, bože, nešto, su ugrađeni neki prečišćači, izgrađena neka, kao po znacima navoda, fabrika vode, ali ljudi dalje idu na te česme i dalje kupuju vodu u prodavnicama, jer ne veruju da je to zaista. Ti što nam prečišćuju vodu, ono i piju kiselu vodu, inače, tako da, to koje tu u tome. Pa poneli ste, prepostavljam sa zalihe, da ponesete u Zrenjanin balone i flaše. Napite se, evo ja ću pokloniti moju vodu, u slučaju da ste žedni, da imate. U to ime živeli. Ajde, živeli. I hvala vam mnogo što ste gostovali u emisiju Jutarnju kafu i pozvaću vas da nam opet budete dragi gosti, čim budete imali nešto novo ili budete proizveli možda neki novi proizvod, evo televizija naša će vam pružiti podršku. Hvala vam mnogo i ja se nadam da ova faktura neće biti previsoka, evo za jednog od vaših gledalaca koji se bude javio, posle evo pokladim i da osjeti feeling koji ima Aleksandar Vučić. Mnogo vam hvala, mogli ste i više malo da poklonite, je li to problem? Pa nije problem. Par nekoliko barem. Ajde, dobro. Ajde, tri puta. Može tri puta po dve. Može, tri puta po dve. Ajde, neka se jave gledalci na 415-9800. Poštovani gledalci, čućemo još jedan muzički spot pokreta Puf. Tako je. Svakoj kompleks nabije, prva usna Srbije, priroda mu takve dala jer da voli, ona znala, student generacije, sada glavni nacije. Veliki je ljubitelj merkelizacije. Malo leto huligana, viđala je Marakana, huligan je postao, sve do danas ostao. Ovaj srpski Al Capone deli zemlju ko bombone, ostalo još Kosovo, pa sa njime gotovo. Išaro si, išaro si, srpski narod prosi. Za njega glasala, šuške je šuške, zakopo po kruške, šuške je šuške, zakopo po kruške. Možda jeste, možda nije, kao zmija noge krije. Ode vinča u vazduh. Zaljubljeni konji kurca, verovatno sada štuca ovog kurca, nije psovka. To je ime večko monta. Medijski je on mag, izbegao vešto hag, malo se natalio, Vojvodu batalio. Da Srbija bude bolje, smetala mu neka olja, na TV-u nema olje, sad je samo njemu bolje. Zbog radnog iskustva, daje nam uputstva, više da se radi, manje da se ladi. Kolivica, kolivica je ko naše vode, preko noći srušile je Beograd što vode. Šuške je šuške, zakopo po kruške, a i kovčeg s brdo zlata, zakopo je dragi bata. Usne kao nini oro, da se proda on je moro, zapad ga ucenio, politiku promenio, na vlast kad je stigao, BDP nam digao, a diće i nešto drugo, verujte nam, ne zadugo. Svima se izvinio, za zla što je činio, obrisao obraze, evropeja faze. Narodu se stalno jada, da ne spava on zbog rada, ili nije savješ čiste informisanja eks-ministra. Ovaj čovek sad je moda, posao mu danas proda, na parama sada leži, zbog toga će i da
beže od naroda će on pobeći, na račun će mnogo leći, ali od kletvi neće moći, đavo će po svoje doći. U Srbiji kog više nema, pobegla nam omladina cela. Šuške je šuške, zakopo po kruške, šuške je šuške, zakopo po kruške, ili možda je pod lipu zakopao ih na Kipru. Ili možda je pod lipu zakopao ih na Kipru.